Joo, Jimmy. Sätkääkää ostrovimo. Nema mia stada snimam, Jimmy. Nema mia to, ja san tobris. Šta si rekao, jedno jajčani? A, ja rekao jedno jajčan. Ali ovo je znači Jimmy koji ja... Alo, seljačinu, ne može dam da dođe do reči od tebe, alo bre. Evo sad se devojka učutala, dobila stres. Jebem li vas palava usta šorava. Tišina! Da ti sam čuo! Tišina bre! Bem li vam leba skrvavi. Jo. E, ko će dole, sa mnom? Ajde, nemam šugu, jebem li vas u usta? Ide pompala. Ja, sila. Ne igri još kasnima, molim te, ono. Ko? Ne, da odi gore sa timom, molim te. Kako je biljke, sine, idi otvori cvećaru. Ajmo. Čuviš, ako slučajno putem Kenja pogupi. Ajmo, first blood uzmem. Znači, oni su svi u sredinu, ali svi. Pa to je onda neki trolololo. Pošto li ono... Deba, već je spadna kujica dole. Aha. Ne mogu nima ništa. Evo, mi smo... Jedan gubiče se odavde mrši toko. Joj, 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 joj! Spane su vikinži. Moram spati, moram. Joj, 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 evo ga debeli! Joj, drži ga, drži ga, mamo mu jebe! Ne tamo, ne tamo, krle! Ej, jebem ti lebac, ubih obojicu. K'o da ti nikad nije ni bilo. Bao. Eh. Sine, pao mi mrak na oči. Vala, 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 vala. Idemo! Ali idi lepši. Joo... Joo, joo, stičiz! Adi, adi, stičiz, mamu, ti jebe me! Di vamo, kurvo! Pobeže, brate, sa pet hel. Ajmo dole, ajmo dole, se kjero, dinko. Jebe, jebe, drža. Joo, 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 joo! Pobeže, debeli. Debeli, debeli, dođi, debeli, mamu ti jebem. Sine, budu li me ubijeli sad ovdje? Znači, žalit ću se. A jebi, idem po manu. A te si mi dao, ne vidim ja to. Evo, gotovo. Dobili smo igru. Ovaj opet dole, slepac. Guram. Ajmo na pump, tu, brzo. Kori su mi svi došli. Sine, okruži ga, jebim ga. Eto. Sad su gore svi prošli. Oj, oj.
A gde nestade ovaj slepac? Joj, evo na debeli! Debeli! Evo da stiči! Ej, bo te ne mogu pogodim ništa, kod da sam čorav. Opa! Idemo, krle! Lomi, sine! To, drži, govna! Opala! Idemo! E, muka. To, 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 to! E, muka ga pojela. E, e, ne. E, jebo vas. Jebo vas, lebac. A nemoj. Ja sam baš nisam zavljen s ovim tenkanjem. Pa svi oni kradu. A teže praću. Svi oni kradu kod rade u državnoj firmi. Ne čujem. Napuši se kurce. Idemo lomni sine! Gde si krenuo patuljak, jebem li ti ženu ćoravu? Joj, pa mamu ti si jebem! E, nećeš! Sine, omaši sve. Sve što se omaši. Ljudi, da li ste normalni sve? Daj mi to. Joj! Opala, idemo! A šta njega ishila toliko? Ja mogu će da rega. Joo. Znači, ubite ih sada. Ja ne znam, ja ne mogu ništa da ubijem. Kao da su mi ruke bagljive. Najbolje, hajmo nas, hajmo uzeti speed. Joj, napom patuljak. Imaću noćne more, sam s patuljkom. Razno sam. Jezi, ali malo. Pa, bre. Ino. Ino, ne tako staviš, moramo se svi držati. Čime me ovo zdrobi, sine. Ajoooo. Okej. Nemoš ništa. Pa, sine. Pa na koga idemo, jebem ti. To je to, to je to. Ja mu sredinu, imam vodenog elementa. Ja mu pobjedo. Lomi. Idemo. Ti bi samo da zaskačeš nekog.
Dole puša ovaj sa biljkom. Ovaj sve ušao dole, penetrirao, pađi. E pa sad svije, ja gore otiš. Nemo što sad tako. Nemo što sad tako. Jebi ga, brate, ovaj ušao u bazu, šta radite vi? Ooooo, ljudi. Ježimo Furione, e, ali šta radi? Bježi, samo ti bježi, ne si brinuš za mene, idi. Ali... Joj, ubite te. Ajde, nazad, nemojte ih stresiti. Idemo gori vikinge. Ajde, ljudi, uzmite nešto. Dva legala na skvolu. Ne mogu ja ovo više. Znači... Ajmo po kam sada, odmah, brzo, kam. Pa za ne bi trebalo da uzmemo gore, ljubičasti. Kakav kam sad, ljudi, šta je s vama? Vi ste ludi. A? Vi se drogirate, kakav crni kam sad, gledaj. Ej, nema slepac. A daj bre, puši mi kurac! Nešto. A daj bre, jebo vas! Ljudi. Ovo smo izgubili. Mati, bježi malo, bježi. Čim su uzeli vikinge, znao sam da neću biti dobro. Zato je prečka. Spomu pol paka, jato. Šajh je ovako krit. Eš. Možda je slijepot. Pokud je teda máte za tu hero vigoš. A? Ino. Šta? Nemoj ići na kak da obrani ove jebene gluposti. Ne može to malo obraniti, uneš ti ino. Ti si jedini klima zemlji, a ti si to ubiješ.
Jel čujete vi mene? Ne. Ne mi sniđe s polo više, sad ti svi skupa držimo, malo. Znači, ostavi to i ideš s nama. Ko to je jebe sam? Lumi. Oh. Ja sam mrtv. Ono u fazonu. Piše sroti. Ej, jebot. Šteta. Ej, jebot. Užas, užas. Užas. Ne mogu ništa tu radim. Redar se tim što galom je ono brutal. Treba njega ono znači fokusira tak da ga... Tak da sebe pristora ne se zove. Joj. Mislim da smo ovu partiju onako... Lepo izgubili. Pa svaki od njih po 5, 6, 10. Ajde se na pusti, to je jedinu sredinu. Žena za tebe. O. Ali što ne priluči sine. Ali sine što ne... Ja. Sad bi pesnicu u monitoru, ne, zabavio. I ja. Vrištim se par. Jo, gledaj ti tu mazinu koja hoće. Ali ta na vlaku, ali ta na vlaku, pa znao sam. Znao sam. Znao sam što se desi. A jevo te, mači. Ma da, kakav kurac chase, nema toga. Ovaj s biljkom gore ušao. Ušao, brate, ko slepi stanar. Sine, ja dobio rak, ne mogu da doneram ništa.
Znači ono instant umiru svi. Jacke pot. A nema vez. Bože moj, šta da se rade? Au pičku materinu, jebi i majku. Dosta je bilo za noćas. Sad je ono Sandra besna. Šta? Zar ćete me odjebati? Pa ja sam tek ustala, kod mene je lepa. Sandrice. Ovo mene kurac za vas, to je bilo nisko, bilo nisko. Nijavam se. Sandra, sam te poznao iz prve, molim. Koliko ti još pali do ovog renka? Do raka, misliš, do reka? Renka. Pa ne. Ali preko si tu tome. Koliko te si igra pao? Čim su uzeli vikinge, znao sam da je gotovo.